Nikolić u drugom je stanju. Međutim, nekad zadrugari znaju da iskomentarišu neke stvari koje su zaista, zaista degutantne. Neću imenovati zadrugara koji je to rekao, ali ono što je rekao to je sramotno, degutantno i ružno, a taj isti zadrugar važe za jednog ozbiljnog favorita i vole ga mnoge žene. Upravo ono što je rekao je jako ružno, jako degutantno, jako, jako odvratno i treba da pazi kako se izražava s obzirom što je pred milionskim auditorijumom i bar tu može da se pokaže kao kvalitetan čovjek. Sve u svemu. Situacija oko Aleksandre Nikolić zakuhala se i zadrugari su saznali da je ona u drugom stanju jer je nova učesnica ušla i ispričala te neke priče, rekla da je Aleksandra Nikolić trudna, a to je napravilo neviđeni kolaps. Marko Đedović iskomentarisao je sve to pa i tako i rekao. Ova nova mi je ispričala da Aleksandra trudna sa carem u trećem je mjesecu, bila je u studiju prije neko što su ušle, Filip se uključio u program, nastao haos, koliko sam ja skontao, Maja je sve dala što je car njoj pisao. Maja napravila karambol, govorio je Đedović. Anjeli u šoku kaže, pa više nisu zajedno. Ma kako da budu kada se svađaju u studiju, govorio je Đedović. Jadna ona, u šoku je pričala Anjeli. Ova nova je se ispričala, komentarisala je Anjeli. Ma to nema veze sa nama učesnicima, ona može to da ispriča, govorio je Đedović. Pa onda je taj jedan reality učesnik, neću ga imenovati ko je, rekao, baš je našao pravo mjesto za zasaditi. I zna se na što se to konkretno misli, tako da svako ima pravo da bude sa kim želi, da osnuje porodicu sa kim želi. Jedan ružan, degutantan komentar ugledao je svjetlo dana u reality programu Zadruga, ali jednostavno. Nekada ljudi znaju da o nekome nešto kažu, da sami nisu svjesni kakve su se greške pravili. Ta isti zadrugar koji to iskomentarisao napravio je milion grešaka, pa mu niko nije rekao ono što je on rekao u reality programu Zadruga 7 Elite. Svašta, svašta.